Zaczynamy na epizodu Taka Baka. Woo! Na kanał epizodu pocznę. Tata! Da, duszyce? Glanesem. Dobro, idem samo da kažem mami da ti napravi nešto. Dušice, gladna nam je Luisa. Luisa? Ona je jedina svaki sat vremena, pa nema toliko hrane. Reci, to mora da čeka do večera. Okej. Luisa, moraš da čekaš do večere. Šta to tek za 3 sata? Izvini, ali tako tvoja mama kaže. Mama? Da, dušice? Daj mi da jedem. Gladna sam. Ne mogu da jedem već 3 prokleta dana. Dobro, dušice, dobit ćeš. Odma! Evo. Čekaj da nađem nešto u frižideru što ima smisla. Ti nemaš smisla ukoliko mi ne daš nešto. Evo ti sok. Hoću da jedem, ne da pijem. Onda nemaš sok. Evo ti. Ne. Nemaš više. Mama! Šta je? Zašto ne mogu da se kupam? Zašto nema dovoljno para za vode? Pa kako ja se treba da se kupam? Evo, ja ću te. Gotovo. Nije to bilo gotovo. Vidi koliko šampona imam na sebi. Ne znam. Krpom se obrišim. Krpom se obrišim, da. Ok. O, bože, ma sad čujem. Mama! Da? A zar ti ne trebaš na posao za 3 minuta? Jao, da, hvala ti dušice što si me podsjetila. Ja moram da idem. Ok, ljubav, ja ću se vratiti Dobro, baš vam briga, u samo idem gledati za ponedeljak. kasniću. Ponedeljak? Da. Danas je subota. Da, u ponedeljak se vraćam. Ajde, čao. Ćao. Ok, dušice. Hoćete na jedno iznenađenje da vas vodim? Može. Idemo na kampovanje! Jej! Teta, jel moramo na kampovanje? Da, dušice. Ali dovoljno imam buba u svojoj sobi. Šta će tamo još da me bube jedu? Ne. Idemo negde bolje. Tata, šta? Idemo! Tata, čija je ovo? Ne smemo da uđemo na tuđoj zemlji. Dobit ćemo još jednu kaznu. A ja svoju Nokiju prodavati neću. Izvini, ali ko je rekao da je ovo tuđe? What? Čije je ovo, tata? Moram ovom da vam kažem. Ma reci priče, guzice Pre jedna. 13 godina ja sam Baš već briga koliko bio godina, reci Jaković. šta? Šta? Šta će, ponavi, moj mozak je toliko mali. Nije shvatio šta si rekao, šta? Pre 13 godina mi smo bile rich i nismo htjeli da vam kažemo zato što... Ti meni sad kažeš da smo mi bili rich već 13 godina, da imamo sva ova prokleta bogatstva i mi smo prokleta u one melene sranjice toj kući umirali skoro. Ja nisam mogla da imam jedno normalno kupanje. Znaš šta? Prvo, čekaj me tu. Idem ja normalno da se okupam. Ajde. Ne znaš gdje je kupatilo. Ima da nađem. Ajde. Idemo. To kuhinja. Napolje. Nazad. Ne nazad. Ću nazad. Tako. Tako, idemo. Idemo. Na tu terasu. Terasa. Savršeno. Kada? Kada? Imam vodu više od 3 sekunde. O, Bože. Ti idi spavaj. Tako je zaslužila. Dobro jutro! Šta? Brrr, ovo je malo hladno, tata. Aj, pusti me unutra. Ipak neću. Tata, puštaj me! Znaš šta? Pokažem kako sam pametna. Još uvijek nisi mi ja da zovem moj Nokia. Ja ću mu zovem policiju. A da li si čula za novi iPhone 13? U stvari 14! Ja sam čula, samo moj Nokia sasvim dobro radi. Sad ću više.
Ti, ti, ti. Dobar dan. Kućuga. A rekao sam dobar dan, ne... Dobar dan. Ovde je došla sam da prijavim kidnapovanje. Haću! Šta? Haću! Ne, neću čurku. Čurka! Ne, čurka! Pučetina! Ne, pačetina! Hoću policiju! Čurku! Ne! Ne, mesa! Vegetarijanac! List! Neću list! O, bože. Ja sam bio u pravu. Čuti ti, pričam, bre, da učim. Koji jezik? Ovo, dis. Dis jezik, šta? Viču, viču jezik iz dis. Čurki! Ne, ne, šta je ovo jezik, bre, ne čurka, bre, šta si ti opsa duša? Pačetina! Ne, ti trebaš na terapiju. Od pačetini, čuretini. Ah, odustajem. Tata! Čurka! Ne, tata! Kutka! Tata! Dop. Mogu da bi makar Samsung ili nešto drugo ili Nokia 1. Molim te, ovo Nokia mi ne radi. Please, tata, makar... Kad bolje razmislim. Tata, molim te, molim te. Evo da ti pokažem jedan aparat koji možeš jednodnevno da koristiš. Cool, šta ti imaš? Pa pritisneš i napravi ti se zlatno nešto. Dobila sam tatke za zube. Tata, hoću Nokiju. Nokiju jedno, ne četke ću za zube, bre. Okej. Bra. Neću srca od zlata. Daj mi nešto normalno. Šta je ovo, nije mi rođendan! Srećan rođendan! Tata! Ovo sam od ovog htjela da imam. Da li imaš 100 dinara? Tata. Kako je to pitanje? Kako je to pitanje, dušicu? Pa naravno da imam. Mogu 100 dinara. Ne. Molim te. Za Nokiju! Da. Hvala. Evo ti 10. Hvala, dovoljno. O, ja sam rič! Idemo da kupimo na kiju! 0.5! Oho! Tata, valim tvoj život! Dušice, znaš da imamo mi još dosta zlata? Boli me dupa, imam Nokia 0.5! Možeš kupiti iPhone 14. A ja ću Nokia 10. Eto, daj mi jedan zlatnik da kupim sebi dve Nokia. E pa ne možeš, sad spavaj. Vrijeme za spavanje. Ali moj Nokia. I drugari, to bi bilo svoje za danas. Obavljaj za like, to bi bilo subscribe naš kanal. I drugi tamo za on support. Ako želite vidite još neke ovakve epizodu. A moja Nokia 0.5. Zdravo. Ćao. My luck, you know, that's good.